U toku su, dakle, radovi komisije koji popisuju štete na objektima. Jedna komisija će biti koja će svoj izveštaj dati kancelariji za javno ulaganje. Tu će kroz kancelariju biti obnova domaćinstava, a druga komisija će biti za lokalne potrebe, jer smo mi odvojili negde oko 1,5 miliona dinara, gde ćemo napraviti gradaciju od kuća koje su najviše pretrpela štetu do onih kuća koje su manje pretrpela štetu i nadam se da ćemo, da ne oročavam to, ali negde narednih mesec dana isplatiti tu pomoć. Ne bih rekao nadoknada štete, nego pomoć koja je obezbeđena zahvaljujući Tigar Tiresu i drugim donatorima, negde oko 1,5 miliona dinara.